Vita za dobar dan. Pred malo sam vam pokazala kako morate stvoriti domaći sir. Zato neću da nas više o temi. Rekla sam vam isto i kad se sir cedi, da s dola cedilnika stavite padelu, va kući se će pevat voda kad se cedi od sira. To vam je sirutka. Jako je zdrava švanjo i masačesa će vam dela dobro. Ima B vitamini, ki su dobri za rast, za pamćenje, za koncentraciju, a i za jače živci. Nima niš mlečne masti, ašna je sama smotja šlaba sir, pa je zato dobro pitiju ako ste na kakovoj dijete. Dobra je i za pročistit telo. Kad se sir ocedil, maknite cedilnik i eko, va padele vas čeka fini napitak, ke ga morete i tako samega popit, a morete i čagož njega stvorit. Ono ča ja volim delat od njega su soki. Danas delam vita napitak od naranče i kivija. Naranču sam zgubla, tako da mi ni kožic, da ne bude žuko, i hitila vadel od miksera ki je za delat soki. Na jednu naranču ćemo staviti 4 kivija. Gledajte da su kivi malo zreleji. Onda imaju više sokava sebe i slaji su. Ako mislite da će vam biti jako kiselo, morate nutri dodati med, ali malo cukara, kako će volite. Mikser takajte par sekundi, lih koliko treba da se voće malo skaši. Za 4 peršone bit će dosti 8 deci sirutke. Od zgora levajte sirutku, malo po malo. Ne rabi miksat više od 15-20 sekundi. I to je to. Nalejte vaš muji i uživajte. Počet ću ja. To je moj današnji vita napitak. Pun C vitamina. A čaj još morate stvoriti čaj jako dobro. Va sirutku morate zmešati svakakovo voće, banane, marelice, ananas, jagode, višnje, črišnje. Na mesto voća morate staviti i povrće. Merlin, špinaču, blitvu, malo petrosina. A morate bome i pol vaš mulj dolet. Malo voća, malo povrća. Čak još boje. Živjeli!